Planuješ se scenaristima kao se dobiju nagrade za emisiju, sad da li osjećaš dužan da im pokloniš nešto, da im kupiš neki poklon? Pa ne, zato što im plaćam redovno, tako da nije, znaš, mislim da to ljudi rade za mene, rade jako dobro, ja sam presrećan zbog toga, veoma sam zahvalan zaista, ali ja nisam neka lenčuga koja crpi druge, ja radim zajedno sa njima i ja sam taj koji prima sve udarce na sebe, oni su zaštićeni, njihov identitet i njihove porodice, a ja sam eto taj koji je eksponiran i koji prima udarce i u svoje ime svoje porodice. Dragan Šutanovac je bio gost u poslednjoj emisiji. Svi se pitaju da li ti radiš po pitanju predsednika, da ga dovedeš i da te pozdravi kako dolikuje. Ja mislim da ako ikad u životu dođe situacija da predsednik bude gost u mojoj emisiji, to će se na vreme znati. I iskreno verujem da je to moguće. Jako bih to voleo, stvarno bih jako to voleo i eto, ja ću se potruditi da to uspem da uradim, ali ne mogu stvarno da većam predsjednik, ipak predsjednik. Gde si, Đole? Gogo, šta radiš? Dođi sa mnom, ovde, ajde. Dođi, napravimo zvezdu od tebe, ajde. Te one operacije trim. Hvala ti, bre. Đole je otvorio večer koje je izgledao beležu Ivan Ivanović. Pa sad, Đole, da li si ti očekivao da će ovaj gospodin pored tebe dva Oscara poneti kući? Pa, čovjek je faca, ja sam mislio da će pokupi ko onaj Felix čovječice. Sljedeće godine ću duzan za najbolju prevačicu. Kada svi hvale Ivana Ivanovića, sad ti treba da nam... Kome hvalim? Hvala neko? Pa hvala svi. Ja nisam čuo. Novinari, svi živi. Sad, Đole, treba da nam pomogu da nađemo dve mane ovom čoveku. Šta mu ti zameraš ovako? Ili visina i težina. Odmah imaš dve mane. Pa to ri, evo še. Evo, nema zamere. Nema zamere. Pa žena može mu zamere, ja ne mogu. Šta zamera supruga? Rekla, dobio si dva Oscara. Supruga mi zamere neizmjernu ljubav prema gospodinu Gogu. Dođi srce, dođi. Da ne bude, pošto sam treći na listi homofoba, ja bih volao... Ja bih volao pobedim, stvarno ne volim da gubim ovim izborima. Neće tako sve da gubim. Neće. Mora neko te probije, brate. Zato što je... To su pravila show biznisa. Ovo, ne bi šala, ako mu kažem što ozbiljno stvarno. Može. Mogu ćeš vidjeti za kotrljuću solu? Može. A moram im pitiš čašu? Ajde. Perica u školi, učiteljica pita, kaže, kao neka svako kaže neku životinju koju ima kod kuće ljubimci. Kaže, Perica, ja imam kotrljuću solu, to niko nema. Kaže, Perica, nemoj da lažeš, znamo kakav si, lažeš 100%, kotrljuća sola ne postoji. Kaže, postoji učiteljica, majke me, dođite kod mene kući da vidite. Ona kaže, dolazim sa to. Dođe ona kod Perice kući i Perica kaže, uđite malo u kuhinju ovdje, samo, Perice, nema se lagao slučaj, ne lažemo učiteljice, majke mi rođene. Uđite samo u kuhinju i stanite ovdje. Uđe učiteljica, kaže, skinite gaći i ovako se namestite. Učiteljice, Perice, nemoj da si me lagao, ne lažemo učiteljice, šta mi je, samo skinite gaći i naguzite se ovako. I učiteljice skine gaći i naguzi se, on kaže, deda, stigla učiteljica.